Danas ćemo da učimo gde živimo, naša kuća ili naš stan. Najpre u vaše kompjutere nacrtajte vašu kuću kako je vi zamišljate ili želite da ona izgleda. Imate alatke, koje alatke imate na vaše laptope da možete to lakše da uradite? Geometrijske, kaže Anele? Imamo boju, imamo geometrijske, imamo da bojimo, imamo slova da pišemo. Tako, Zlato, hvala. Produžite sa radom. Kojom bojom crtaš ti, Nermine? Crvenom. Šta ćeš ti sad da nacrtaš, Ajra? Sad ovo mi je ovako kad stavljam u kola, ovo mi je ovdje kad nešto stavim. Garaža i ostava crtaš? Pored kuće? Šta fali na tvojoj kući? Šta joj treba da je nacrtaš? Prozore, vrata. Ajde, izvoli, nacrtaj nam. Šta ćeš, Belmine, ti pored kuće da nacrtaš? Drvo. Drvo? Da. Ima tvoja kuća odžak? Da. Da vidimo kako ćeš to da uradiš. Dobro. Bravo, Fahire. Šta crtaš sad? Posle ću da crtam stan. Posle stana, sad šta si uradio sa zelenom bojom? Šta treba da uradiš da bi popravio svoju sliku? Čekaj, moram plavu. Da uzmeš? Plavu i... Znaš li zašto ti se to radi? Slošenčke. Nisi označio dole, nisi popunio linije na donji deo, ostala ti otvorena kuća. Bravo, Amare. Nacrtao si lepo sunce pored kuće, tako? Što je tvoja? Kuća. Tako, Zlato. Mogu li vodu da čuvam? Možeš. Šta misliš ti, Anele? Kroz. Bravo. Šta sve treba da nacrtamo na jednoj kući da bi ona bila lepa?
Šta sve treba da ima na jednoj kući da bi ona izgledala lepo i da bi bila funkcionalna? Treba da izgleda lijepo, treba da ima prozore, vrata, garažu, krov, odžak. Tako, zašto nam treba vrata? Da ulazimo, da izlazimo. Iz kuće, a prozori? Prozori da ulazi vazduh. I šta ulazi? Koji zrak? Čisti. Kakav zrak drugi što nas grije? Sunce ulazi. Sunce ulazi u naše prostorije. Kad nema sunca šta mi palimo? Vatru. Bravo, svetlo. A zašto ne palimo vatru? Šta ćemo da uradimo ako zapalimo sred kuće vatru? Šta će da se uradi kuće, kaže? Ako zapalimo vatru, kuća ima da izgori. Tako je, gde se pali vatra? U Kaži, Zlato? U šporet. Jel palimo led i šporet? Ne. U koje godišnje vreme? Zimi. Zašto? Jer je tamo hladno. Zato što je tada Snijeg. tako. Ajde da vidim kako ćete da nacrtate stan u zgradi. Da li samo jedna porodica živi u zgradi? Ne. Koliko može da ima jedna zgrada porodica? 700.000. Jesmo gledali velike gradove gdje ima velike zgrade? Ti si u tu penc nacrtao zgradu? Da. Sude, ima tvoja zgrada puno stanovnika? Da. Živiš ti sa tvojom porodicom u stanu ili u kući? Deco, šta mislite? Da li je bolje da se živi u kući ili u stanu? U kući. Zašto? Šta ima kuća više od stana? Objasnite mi. Šta imaš u kući bolje? Ajde da čujem. Može u dvorište da izađeš. Možeš i u stan da imaš lepe krevete. Ali šta ima kuća, a nema zgrada? Kuća ima oko nje drveće, ima dvorište. Šta možete da čuvate u dvorište? Ima cvijeće. Ima cveće. Ima trava. Možete da se slobodno igrate, tako?